gde su nestale i koliko su bile popularne videoteke u Srbiji, ali i šire u svetu, pričat ćemo u današnjoj epizodi. Ja mislim da nema čoveka koji je rođen 82. do 96. a i ranije, koji nije znao šta je, odnosno nije bio involviran u to da ima u kući video rekorder, ima TV i da na tom video rekorderu gleda nebrojene kasete koje danas pokušava da prebaci da presnimi na DVD, na hard, na nešto što je onako klaudično i da sačuva od večnog zaborava. Tamo negde 80-ih, gde u stvari ljudi koji su se bavili filmom, televizijom, shvataju da mogu da naprave taj video home sistem koji je bio tu da filmove, odnosno klasične naslove koje ste mogli tada pogledati samo u bioskopu, prebaci na jedan medij na kom ćete vi, koji naravno mora bude i jeftin za izradu i morao je da bude pristupačan većem broju ljudi, da vi u krugu svoje porodice, bilo vikendom ili nekom onako cozy raspoloženju, sedite i skupite se oko televizora i sada vi više ne morate da čekate da li će na TV-u da ide neki film, nego ćete da uzmete kasetu, ubacite u vaš video rekorder, odnosno video player i pustite tu kasetu, on krene da vrti i vi imate film koji, uz mnogo zvukova i one glave koja se stalno prljala, puštate film i vi gledate, željeni naslov u toplini svoga doma. Nećemo danas pričati o sistemu rada samog video rekordera, mislim da nema potrebe to da radimo, ali ćemo reći da je sistem uspeo da se probije pored još nekih sistema koji su postojali na tržištu i da svojom cenom, pristupačnošću, lakoćom prebacivanja filma iz bioskopa na filmsku traku, na format filmske trake, odnosno, format video trake, da vi filmsku traku prebacite na video i da ona bude tako dostupna, lako dostupna široj populaciji, odnosno da ispuni te norme konzumerizma koje su bile u tom momentu potrebne tržištu. Ono što je bilo zanimljivo uvek kada je u pitanju VHS, bilo je to što je taj VHS bio po svojoj prilici nekvalitetan, odnosno nije bio isto kvaliteta kao filmska traka, normalno kao bioskopska projekcija, i vi dan danas imate taj neki VHS efekat koji mi pamtimo, te linije koje se razlivaju, ta traka koja je prljava, zaprlja taj tape i onda vi imate određene isto tako nepravilnosti, neoštrine, pomeranje, muljavost u slici. Tako da sam taj kvalitet nije bio nešto. Postojali su video rekorderi koji su bili kao HD video rekorderi, postojali su čak i video kasete koje su bile HD definicije. Koga to zanima može da pogleda neke snimke New Yorka iz 93. koji su snimani kao u HD-u. Ali vi ste mogli da, vrlo zanimljivo je recimo, ali to je bilo užasno skupo i ti neki obični video rekorderi koji su bili dostupni tržištu su uglavnom bili tako malo muljavi i ta muljavost, nesavršenost je u stvari ono što, kako mi pamtimo danas VHS, odnosno taj naslov je bio gledljiv, odnosno ako je traka bila onako iole gledljiva, vama je to bilo gledljivo i nije bilo toliko onog snega i prljavštine i vi ste mogli traku da gledate i mnogo nas je pristajalo na to da ta traka tako treba da izgleda i to je bio onako fazon nekog kao pristanka, odnosno nekog kompromisa da je traka kao takva trebala tako da izgleda i mi pamtimo filmove, verovatno starije generacije, baš upravo po tim nesavršenostima i jako je to bilo zanimljivo gledati vaš omiljeni film, pa u nekoliko puta znam da je meni bilo jako zanimljivo kada sam pogledao neke omiljene crtače koje sam imao na VHS-u, kad sam ih pogledao na DVD-u i na TV-u, obično kad su išli
to je bila nebo zemlja, sam zvuk koji je bio kompresovan i sve ono što je išlo, a čak ni TV nije bio, odnosno TV kanali nisu bili u tom digitalnom signalu, pa mi je i to bilo muljavo na kraju kad ste dobili Blu-ray neke stvari. Danas kada vidite u stvari kakav je to krš bio. Međutim, taj krš i taj čitav koncept video rekordera i video kasete na kom smo mi odrasli je upravo ono što nas je oblikovalo kao klinci. Prvi susret sa videotekama, presnimavanjem, čuvanjem traka i slično, u mom slučaju bio je isto tako negde sredinom 90-ih, bio sam klinac i znam da me Ćale odveo u neku videoteku u Karlovcima koja je tad bila negde u centru, tržnom centru čini mi se. I to je moj bio prvi susret i sećam se da je opet imala te neke drvene poličice i tako su sve te složene onako kutije od videokaseta bile onako savršeno poređane i meni je to bilo jako, jako fascinantno. I mene uvek ono kao slike su me opijale, odnosno čitav taj moment gde ste vi složili svaku kasetu, taj neko ko je tada držao videoklub je baš brinuo o tome i znam da je svaka kaseta, svaki žanr filmski imao svoje mesto u tom videoklubu i to je bilo nešto što je bilo jako zanimljivo meni kao klincu koji ulazi u ogromnu radnju i vidi bukvalno naslove koje bi sad odmah sve pokupio jer su kutije bile savršeno i odštampane i posteri na tim kutijama, ti omoti su bili sjajni. Tad se više i vremena verovatno ulagalo u omot jer je on trebao da privuče odnosno kupca ili člana videokluba da iznajmi taj naslov za taj dan. Ono čega se sećam i nikad neću zaboraviti jesu upravo naslovi koji su bili negde u donjim policama. Sad se sećam zašto, pošto kad ste mali, vama je to dole uvek dostupno i tu su često bili neki naslovi, obično su bili crtači, neki dokumentarci, nikad neću zaboraviti, tu je bio neki dokumentarac o princezi Dajani i nikad neću zaboraviti to njeno lice koje je stajalo tu, a odmah posle se tih dokumentaraca, odnosno njenog dokumentarca i filma o njoj, nastavljali su se dalje crtači, ne znam, Kralj lavova, Betty Boop, pa kasnije Mulan i šta ja znam i Conan, crtači koje sam dobio kao klinac koji su me i oblikovali baš na VHS-u. I sećam se da je u Karlovcima recimo to bio slučaj i da smo tu stalno uzimali, oni ti nikad ne daju kasetu u tom originalnom omotu jer oni, on je kao reklama, oni na zidu, ali smo kasete dobijali u onim belim kutijama, napišu broj, napišu koja je kaseta pod kojim brojem, ko je uzeo, izda i uzmete lupam na 7 dana, na 4 dana, na 3 dana, tu su postojali neki cenovni rangovi koliko je kaseta bila kod vas kao i u svakom klubu i u svakoj biblioteci i slično. I onda ste vi imali određeno vreme dok je ta kaseta bila kod vas da pogledate te filmove i da ih vratite. I to je negde bila kao dinamika iznajmljivanja koji svuda. Naravno, ako ste prekrandašili dan, dva, ako ste vratili kasnije, onda oni zovu, pa vi platite neke penale koji su bili ili smešni ili su bili ozbiljni, ako je po kaseti bilo, vi uzeli 7-8 kaseta, pa je to i gledan film, pa je onda to malo problem i slično. Ali u svakom slučaju ta dinamika je uvijek bila da ste imali neki odnos sa tim radnikom u videoteci i vi ste se i verovatno i lično znali i on je znao vas i znao je otprilike i vaš ukus filmski koji je bio. Tako da znao i da sačuva naslove i da ti neki naslovi sačekaju pravu publiku ili onoga ko je mogao da ceni i da ispoštuje to zalaganje njegovog radnika da mu ostavi pravi film i ono što je on mogao da zna da će on gledati i da će mu biti zanimljivo. Tako da, kao i sam Tarantino koji je počeo kao prodavac videokaseta, pogledao je preko 10.000 filmova baš u videoteci gde je mogao da gleda filmove iznova. Tako je na neki način i onaj ko je iznajmljivao filmove morao da zna šta da kaže o tim filmovima, morao je ako ništa drugo, bar da pogleda neku najavu ili pročita nešto u časopisima, vjerojatno nije bilo trailera toliko često na TV-u, jer nije bilo tih najava, i onda je neko nešto morao da zna da vam kaže o tom filmu. Tako da su se u isto vreme obrazovali oni koji su držali videoteke, a s druge strane su mogli da vam preporuče kvalitetno film, a i opet niste imali gde da pogledate taj film, pa nije bilo tih trailera koji danas otkrivaju sve živo, nego ste vi morali prvo dođete kući, izvedite tu kasetu, produvate naravno, vratite, premotate na početak, ako neko nije premotao, ono kao Be Kind Rewind, što bi ovi u Blockbusteru rekli, ubacite
ubacite tako kasetu, molite Boga da ona glava nije zaprljena, da je sam mehanizam dobar i onda kreće show, onda krećete da gledate kasetu, kreće ludilo, kreće ta neka magija i to je negde bilo zanimljivo, bilo je onako poprilično dobro, jel? Kad niste znali koji naslov ćete pogledati. Tako ćete pogledati gomilu nekih filmova koji nisu ni kvalitetni ni dobri, opet ste ih pogledali da biste mogli jasnije malo da napravite neko kritičko mišljenje koje se vremenom formira nesvesno od vas. Tako da ste otprilike znali šta može da vas zadesi ako iznajmite određeni film. Mogli ste po omotu koji su bili jako dobro napravljeni. Ja kad kažem omotu, mislim da je to bila prva reklama, prvo ono što vas privuče filmu bio je omot u videoklubu jer nije bilo gde da pogledate, jel? O čemu se u filmu radi. Vremenom postoje entuzijasti koje sam upoznao, Ćaleto i prijatelji koji su recimo imali znači video player je jedno, ali video rekorder je mogao da snima, pa su oni skidali, snimali signal televizijski sa nekih od kanala, pa to je neka vrsta prve piraterije da ste vi mogli da skinete film sa nekog kanala, kad krene vi ga snimite na kasetu. I sećam se da sam ja sa nekom ekipom iz ulice, s jednim mojim dobrim jako prijateljem, delio, čenđali smo kasete i sećam se da sam, to i dan danas i pričam i njemu i nikad neću zaboraviti kad je čistio svoju arhivu video kaseta i ponudi mi da uzmem neke kasete i baci mi 2 kasete, bacio mi je Blade Runnera, mislim da je bio Director's Cut, prvi Blade Runner, omot originalan, kaseta ludačka, znači očuvana u fullu i bacio mi je Mortal Kombat 3. I sećam se da sam uzeo Mortal Kombat 3, ovo me kao nije interesovalo jer Blade Runner u tom momentu nisam razumeo, kasnije će mi postati jedan od omiljenih filmova, a tu sam se zeznuo, jel? I napravio sam grešku i eto, bilo je i slučajeva kada sam za, ne znam, 2 kasete nekog Robocapa jednom drugom drugaru dao nasnimljen, znači ovo su bile neke kasete Robocapa i neka 2 crtača koja su bila totalno dobra, ali sam mu dao te 2 kasete sam mu dao za kasetu Terminator 2 koja je bila skinuta sa nekog kanala, pa je to zoomiran taj logo, da li je to bio Radio TV Beograd 1 ili tako nešto, ali meni je u tom momentu Terminator 2 bio omiljeni film i ja sam prosto morao da imam Terminatora 2. Sećam se, flomasterom je bilo ispisano na beloj nalepnici na kaseti Terminator 2 ili zeleni marker, ne mogu više da se setim, ali bilo je nažvrljano i sećam se da je ta kaseta išla tokom celog filma kako je vrtela i onda kada se završi ona poslednja scena kada oni idu onim putem, Sarah Connor nešto priča, jel da, kao u ofu, u jednom momentu se prekida put koji ide i ne ide špica Terminatora, ne ide kao odjava ko šta gde, nego počinje jedna od epizoda Gorštaka iz tog perioda. Znači, vi gledate Terminator u jednom momentu kreće Gorštak i kreće najavna špica za Gorštaka i repić neki, bila je to neka serija koja je kratko išla posle filmova, to se sećam i tu igrao neki tip koji je bio tako poznata zvezda B filmova i tih serija i sećam se da je 90-ih je snimana i on ulazi, neka epizoda Gorštaka kreće. Da li je bila epizoda ili bio film, ne mogu se setim, Gorštaka je bilo dosta, bila je neka, kaže, mini serija, ali uglavnom kreće Gorštak i vi nemate, bukvalno, kada se završi film, samo kreće na momentu Gorštak i tu znam da sam gasio stalno kasetu, jer me Gorštak nije interesovao ni jedan sem Christophera Lambera, i to bi je bilo kao kakav Gorštak, mislim, gasio, kao Terminator se završio, kao pod utiskom sam, neću da izlazim iz lika, da ulazim u drugi film. Tako da, eto, bilo je i tih momenta kad ste presnimavali kasete, neko presnimi nečiji rođendan i slične stvari sa, ne znam, finalom Kupa šampiona, mislim, bilo je tih slučajeva, kao to smo nalazili isto. Neko je gledao Zvezdu ili, ne znam, Partizan, pa presnimi utakmicu kompletno da je mogo da ima, pa ostavio kao krštenje presnimi tekmo, mislim, to je bilo potpuno ludački i evo dan danas vidim da ljudi traže da VHS koji truli, propada, smeta mu vlaga, poprilično je loš medij za čuvanje podataka na duže staze. Ljudi traže da digitalizuju, da sačuvaju stvari koje su imali na VHS-u i to je taj, u stvari, kada skinete video sa VHS, to je obično taj 4:3 format koji je onako poprilično muljav i ima taj kao VHS look.
čak će ga neko danas primetiti u dosta spotova, dosta nekih art videa gdje se ljudi vraćaju polako u tom formatu. Čak vidim da postoje neki mali aparati, foto koji su sad pojavili onako kao mali idioti koji snimaju i slikaju baš u tom nekom fazonu kao taj VHS tape, imaju te kao baš nalepljen filter digitalno, koji pravi baš direktno pravi snimak kao da je bio VHS-om, pa se vi negde snimite pa deluje kao da ste se snimili tamo negde 90 neki, 80 neki. Videoteke kao takve su imale jako veliki uticaj na moju generaciju. Ja mislim u Novom Sadu sam recimo išao jednu sjajnu videoteku koja je bila tu na Limanu negde i nikad neću zaboraviti, uzimali smo, sećam se, Burazer i ja, Batmana Keca sa Michael Keatonom i uzimali smo Babe-a, prase, onaj prvi deo, i nama je Baby to bilo ludilo, samo smo te dve stvari gledali da je ova kad nas vidi, ova radnica, znala je odmah, bukvalno to niko živi nije gledao. I ta dva filma su uvek nas čekali, uvek ih je bilo na stanju i stalno smo gledali iste filmove, tako da bilo je jako zanimljivo jer to je vikendom Keva obično ćala odu i petkom iznajme neke filmove da gledaju i nam uzmu Babe-a i Batmana i to je bilo kao odrastati na Tim Burtonu i Mali svinji koja govori, mislim. Ali da, bilo je i tih i gradskih videoteka koje sam u Žabac nisam išao, koji je ultra popularan, danas vidim da je on najpopularniji bio u gradu, šteta što je, mislim da negde još i radi u Beogradu jedna videoteka koja podsjeća na Žabac, ali Žabac mi je recimo, on je kasnije poslao, koliko znam, i DVD klub, ali mi je jako krivo što nisam živeo u eri da sam mogao da idem u Žabac video klub, dakle da idem u video klube u Novom Sadu koji su bili mnogo veći i bio sam prosto klinac, meni to nije bilo toliko dostupno jer kad ste mali gledate ono što vam roditelji donesu, jer nećete vi ići da tražite kasetu i slično, ali eto negde mi je žao što nisam bio više u toj eri da se setim videoteka na taj način na koji se sećaju te neke generacije naših roditelja, jer mislim da je to tada bilo onako baš razvijeno i moglo je više stvari da se nabavi, više stvari da se vidi, nekako deluje da je to bilo mnogo bolje vreme za ljubitelji videokaseta nego taj deo kada je to već jenjavalo i kada je DVD format već preuzimao primat i kada je kaseta već izlazila iz upotrebe i postojala je samo zato što je na tržištu postojalo još ovih VHS, odnosno videoplayera, ali kasnije ubrzanom tom digitalizacijom vi gubite potpuno kasetu kao medij. Tako da eto, to je bio neki moj susret sa videotekama, uvek neka posebna atmosfera, uvek neki onako poseban vibe kada uđete u videoteku i eto, voleo bih da mi u komentarima takođe uvek napišete neko svoje iskustvo. Jako mi je značajno kad vidim da je neko još imao slična iskustva sa tim starim stvarima i uvek me zanima kako je kod vas negde u tim nekim, kažem opet, i manjim sredinama i gradovima bilo, tako da razmenim uvek neka mišljenja. To je bilo još jedno druženje na kanalu Milenijalac, mesto gde, nostalgija nije simptom, nego potpuno normalna pojava. Ja vam se zahvaljujem i vidimo se u nekoj od sledećih epizoda. Pozdrav!